Dobar večer. Gledate N1 Dnevnik, ja sam Maja Žeželj, ovo je Priča dana. Inspektori Milenković i Mitić još nisu dobili obezbeđenje koje traže. Zaštitu JZO-a odbili zbog veza načelnika te jedinice sa ministrom policije. Upitno da li će Milenković svedočiti na ročištu za Jovanjicu sledeće nedelje. A u Dnevniku večeras i ove priče. Zašto ekskluzivne informacije iz važnih istraga u javnosti iznosi predsednik Srbije? Kako je moguće da Slavica Radovanović-Ljepoja tokom Vučićevog gostovanja na Pinku sazna da je i njen muž žrtva klana Veljka Belivuka? Meni to jasno pokazuje da je on taj koji na kraju donosi glavnu odluku u svim tim slučajima. Na ulazu u Suboticu uništeni natpisi sa imenom tog grada na mađarskom jeziku. Ištvan pastor uveren da je to poruka Aleksandru Vučiću. Šta član vladajuće koalicije Vulinov pokret socijalista pokušava predlogom rezolucije da se Srbija umesto Evropskoj uniji priključi zemljama BRICS-a? To je stara Vučićeva taktika da on nastoji da praktično obuhvati čitav politički spektar. Košarkaši Srbije u četvrtfinalu svetskog prvenstva. U utorak duel s Litvanijom. Sutra svežije, ponegde u južnim delovima sa kišom i pljuskovima. Temperatura do 26 stepeni. Pre dva dana inspektor Slobodan Milenković je po drugi put obavestio nadležne organe da se njemu i njegovom kolegi Dušanu Mitiću sprema likvidacija. Sve ovo dešava se nekoliko dana nakon njihove smene i nekoliko dana pred najavljeno svedočenje Milenkovića i njegovog kolege Milana Isakova. Kako je N1 saznaje, Isakov će svedočiti naredne nedelje, ali je za sada neizvesno da li će se tada pred sudom pojaviti i Milenković. Inspektor Slobodan Milenković hitno traži od nadležnih fizičku zaštitu. Zašto? Ima informaciju od kredibilnog izvora da je jedan narkoklan prihvatio da ga likvidira. On je nadležno obavestio ko su šefovi tog klana, ako potencijalni realizatori. Milenković je predao i fotografije osobe dok snima pojedine objekte pogodne za likvidaciju. Sumnja se da je ta osoba iz državnih struktura. Isti plan važi i za inspektora Dušana Mitića. Saznali smo od Zdenka Tomanovića, advokata dvojice inspektora. I sve ovo dešava se samo nekoliko dana nakon što su Milenković i Mitić, rješenjem kabineta ministra policije, preraspoređeni na nove pozicije van odeljenja za borbu protiv droga. Predsednik na ovo kaže da se time nije posebno bavio. To je regularni posao kojim se bavi Ministarstvo unutrašnjih poslova, planiranjem i sistematizacijom. Oni imaju svoje pravilnike na osnovu kojih deluju, na osnovu kojih rade i analiziraju rezultate. Ko je koliko učinio u borbi protiv droge, ko nije. Smejem se vašim pokušajima medijskim da od poštenih ljudi napravite narkodilere, a da od narkodilere pretvarate u poštene ljude. Tu mislimo o političarima koji su se time bavili. Inspektorima je ponuđena zaštita jedinice za obezbeđenje ličnosti objekata, čiji je načelnik Marko Kričak, blizak ministru policije Bratislavu Gašiću. Takvu zaštitu su odbili, a odgovor zašto možda se može shvatiti iz svedočenja inspektora Mitića u postupku Jovanjica. Ja mislim da je Bratislav Gašić životno zainteresovan za smenu Milenkovića. Evo, reći ću vam poslednju u nizu pritisaka je vrlo čudno ponašanje nekadašnjeg pravnog zastupnika Koluvije Zore Dobričanin, gde ona prvog dana kada je došla rekla šalje me vrh države. To je isto osoba koja sada Milenkovića zove i prenosi određene poruke, kao što je neka prihvati mesto koordinatora ili ne znam kojemu se nudi. Biće to okej mesto, bitno je da je živ, bitno da nema nikakav postupak. Na to je Milenković rekao, a izvini, ko ti to Zoro govori? Pa vrlo poverljivi ljudi. Na kraju se došlo do toga da su to čovjek Beogradske policije Veselin Milić i Marko Kričak, sa kojim ona ima komunikaciju, koji je vrlo blizak sa Bratislavom Gašićem, pa je Boban rekao, je li ovo neka forma nove pretnje? Za 6. i 8. september zakazana su ročišta u postupku Jovanjica 1 na kojima bi trebalo da svedoče inspektori Milan Isakov i Slobodan Milenković. Kako N1 saznaje,
Isakov će sigurno svedočiti, ali je još uvek neizvesno da li će se baš u ovim terminima pred sudom pojaviti Milenković zbog toga što je i dalje na bolovanju, ali i zbog prirode njegovih zdravstvenih problema. Svakako, svedočenje Milana Isakova biće posebno značajno zbog toga što je upravo on, zajedno sa Milenkovićem, tog 13. novembra 2019. godine zaustavio automobil zbog bahate vožnje u kom se nalazio Predrag Kuluvija, koji im se tada predstavio kao kolega i pokazao službenu legitimaciju za koju je kasnije veštačenjem utvrđeno da je falsifikat. Ne treba zaboraviti da je Milan Isakov u oktobru prošle godine zajedno sa još jednim kolegom bio uhapšen i u pritvoru proveo 30 dana zbog sumnje da su zloupotrebili službeni položaj, ali i da su maltretirali dve osobe. Mediji su tada pisali da su vrhu policije, ali i sektoru unutrašnje kontrole, nekoliko nedelja pre ovog hapšenja stiglo obaveštenja u kojima se traže razlozi da se uhapse bar neki pripadnici četvrtog odeljenja kojim je tada rukovodio Slobodan Milenković, koji je razotkrio Jovanjicu. Ana Novaković, N1 Beograd. Ekskluzivne informacije iz važnih istraga javnosti u Srbiji najčešće saopštava predsednik Aleksandar Vučić, neretko uz iznošenje uznemirujućih detalja i najavljivanje događaja koje slede. I sve to pre nego što su nadležne institucije kontaktirale porodice žrtava. Jedna od njih je i Slavica Radovanović-Ljepoja. Ona je na ročištu održanom utorak rekla da je za smrt svog supruga saznala upravo od predsednika Srbije tokom njegovog gostovanja u emisiji Hit Tweet na televiziji Pink. Sagovornici N1 ukazuju da je time ugrožena nezavisnost tužilaštva, a informacije koje predsednik iznosi u javnost često ne bi trebalo ni da zna. Milan Ljepoja je nestao sredinom decembra 2020. godine. Njega su pripadnici klana Veljka Belivuka namamili da iz Niša dođu u Beograd, nakon čega su ga odveli u kuću u Ritopeku, gde su ga i ubili. No to sve njegova supruga nije znala, do februara naredne godine. Tada je, kako je navela na sudu od predsednika Aleksandra Vučića, čula da je njen suprug ubijen. U 11 sati uveče joj je, kaže, izjavio saučešće preko nacionalne frekvencije, rekavši da imaju njegov DNK. Narednog dana pozvala je upravu kriminalističke policije. Pitala sam kakav je to način da ja saznajem da je moj suprug ubijen od predsednika koji meni izjavljuje saučešće u 11 uveče, a da meni niko ništa nije javio, i pitala sam ih da li imaju DNK. Oni su mi rekli da nemaju nikakav DNK još uvek i da je to možda Vučić iz nekog razloga rekao u ovom trenutku. Oni su mi tada ostavili nadu da je moj suprug i dalje živ i ja sam još nekoliko meseci i živela u toj nadi, a onda sam shvatila da nije. Nije normalno da najviši državni zvaničnici, u ovom slučaju predsednik države, iznosi detalje iz istrage i najavljuje šta će se desiti, stavljajući tužilaštvo u drugi plan, ukazuje novinarka Krika. To je jasan pokazatelj da tužilaštvo nije nezavisno suštinski u onome što radi, dakle u istragama, da na to da praktično istragama na neki način kontrolišu ih visoki zvaničnici, pre svega predsednik Aleksandar Vučić, koji se pokazao u toliko slučajeva do sada u ulozi tužioca praktično. Aleksandar Vučić na taj način ponovo dokazao da je uzurpirao sve institucije u ovoj državi. Uzurpirao je i policiju, i tužilaštvo, i sudstvo. A neke od informacija koje iznosi ne bi trebalo kao predsednik ni da zna, ukazuje Lakić. Podseća da je osim na televiziji sa nacionalnom frekvencijom, fotografije i detalje iz istrage o zločinima kriminalne grupe Veljka Belivuka iznosio i na konferenciji za štampu. Neke fotografije koje je Aleksandar Vučić pokazao tog dana kada je održao tu famoznu konferenciju za štampu i traumatizirao čitavo društvo, nikada nisu se našlo u optužnici protiv Belivuka i Miljkovića. Tih fotografija nema. I onda se postavlja veoma bitno pitanje. Odakle Aleksandru Vučiću te fotografije i zašto ih tužilaštvo, ako su one realne, istinite i tačne, nije uvrstio u dokaze u dokazni postupak? Ekskluzivne informacije iz istraga nadležnih institucija predsednik iznosi kada su u pitanju svi veći slučajevi kriminala i korupcije, podseća Vojinović. Meni to jasno pokazuje da je on taj koji na kraju donosi glavnu odluku u svim tim slučajima, jer prosto je neverovatno da je da tužilaštvo čak ni ne reaguje kada se takve stvari dešavaju. U
Umesto da se porodicama žrtava pristupa sa posebnom pažnjom, one se na ovaj način dodatno traumatizuju, ukazuju naši sagovornici. Iza svega, veruju, stoji namera vlasti da događaj prikaže na način koji joj odgovara. Sanja Sovrlić, N1, Beograd. Mladić, star 18 godina, upucan je sinoć u stanu u Rakovici. On je ranjen u predelu grudi i natkolenice i prevezen je u urgentni centar na reanimaciju, rečeno je u hitnoj pomoći. Prema nezvaničnim informacijama Nova.rs, njega su izrešetala dvojica maskiranih napadača. Istraga u tom slučaju je u toku, obavešteno je nadležno tužilaštvo, a odmah posle pucnjave pokrenuta je policijska akcija Vihor. Trojica crnogorskih državljana, od kojih se jedan sumnjiči da je pripadnik organizovane kriminalne grupe, uhapšena su u Srbiji pod sumnjom da su švercovali drogu. Osumnjičeni BP tereti se i za krivično delo falsifikovanja službene isprave, jer je kod njega prilikom hapšenja policija pronašla falsifikovanu ličnu kartu druge države. Za njim je raspisana i međunarodna poternica Interpola zbog sumnje da je kao pripadnik crnogorske organizovane kriminalne grupe počinio teška krivična dela. Policija je prilikom pretresa kuće i stana u Kovinu, gde je BP neprijavljeno boravio, pronašla više od 20 kg marihuane, vagicu sa tragovima opojne droge, kao i oko 20.000 evra. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati. Na ulazu u Suboticu vandali su tokom noći uništili svetleće natpise na mađarskom sa imenom grada Subotice. Polomljena su dva od tri nedavno postavljena natpisa i to na ulazu iz grada prema Paliću i na Bikovačkoj petlji. Povodom uništavanja natpisa na mađarskom jeziku sa folijom, odnosno zastavom Mađarske, oglasio se predsednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor. Na Facebooku je napisao da će učiniti sve da ti natpisi ponovo sijaju svojim sjajem i da počinioci dobiju zaslužene kazne. Pastor smatra da je to poruka upućena predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, koji je tokom boravka u Subotici pre dva dana rekao da su table sa mađarskom zastavom njegova ideja i da njemu ne smeta mađarski kao ni bilo koji drugi jezik. Vandalizmu se mora stati na put bez obzira od koga dolazi. Nadam se da predsednik Vučić razume njemu upućenu poruku počinilaca i da njegov odgovor neće izostati, naveo je pastor. Policija je saopštila da intenzivno traga za počiniocima. A u Beogradu, kod spomenika caru Nikolaju, održan je protest pod nazivom Čuvamo porodicu, neću gej paradu u Beogradu. Kao organizatori skupa potpisani su Svetosavlje i Udruženje građana, lekari i roditelji za nauku i etiku. Posle okupljanja u ulici Kralja Milana, učesnici protesta prošetali su do zgrade vlade Srbije i ostavili svoje zahteve. Ključan zahtev je zabrana održavanja parade ponosa. A Nedelja ponosa počinje sutra i traje do 10. septembra. Protestna šetnja planirana je za 9. septembar pod sloganom Nismo ni blizu. Organizatori Prajda poručuju da tim sloganom žele da skrenu pažnju na to da u poslednjih godinu dana nema nikakvog progresa kada je u pitanju ispunjenje njihovih zahteva, a ti zahtevi su od 2014. godine isti. Akcenat je ove godine na donošenju zakona o rodnom identitetu kao i zakona o istopolnim zajednicama. Poručuju da se i pitanje bezbednosti LGBT zajednice pogoršalo, ali da imaju sve garancije da će ovogodišnja šetnja biti potpuno bezbedna. Bezbednosti, mi imamo trenutno sve garancije i moram da kažem isto građanima da je broj pripadnika privatnog obezbeđenja za koje smo mi zaduženi, koje moramo mi da angažujemo, drastično veći, dakle nekoliko puta veći nego ranijih godina. Ima to veze i sa onom što smo imali u maju, što se u Beogradu dešavalo u maju. Dakle, policija je tu i spremna je da sve obezbedi. Dakle, mi za sada nemamo nikakve naglave što bi moglo doći do nekog ugrožavanja bezbednosti, do nekih kontraskupova i slično. Dakle, koliko znamo, evo 7 dana pred Pride, dakle sve će biti apsolutno bezbedno. Zakon o istopolnoj zajednici je napisan, postoji, mislim, predlog jasan i trebalo je da bude poslat još pre dve godine na Skupštinu, na izglasavanje, međutim to se nije desilo, nekako je završio u fioci, a što se tiče zakona o rodnom identitetu, on ne postoji ni nacrt. Postoji nacrt koji je predložilo Udruženje Geten, ali takođe što se tiče pravnog sistema Republike Srbije, to se ni ne dešava. Mi smo imali jedan sastanak radne grupe u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava, čini mi se, prošlog leta. I od tada nemamo nikakve informacije šta se konkretno dešava.
Ideju da Srbija treba da se, ako ne pridruži, onda bar približi, BRICS-u godinama propagiraju stranke desne orijentacije. Zvaničnu inicijativu sada je preuzeo pokret socijalista Aleksandra Vulina, podnevši predlog rezolucije Skupštini o pridruživanju Srbije BRICS-u. Ideja potiče od želje da se politički profitira na antizapadnim sentimentima koji jačaju u društvu, smatraju sagovornici N1. Strankama desnice, Dverima, Novom DSS-u, Zavetnicima, ideja da je Srbiji pre mesto u BRICS-u nego u Evropskoj uniji nije strana. No inicijativu za rezoluciju o tome podnela je stranka vladajuće koalicije. Stranka sa dva poslanika, ali bitnim funkcionerom, Aleksandrom Vulinom. Ja mislim da prosto Vulin odrađuje je posao za Vučića, jer to je stara Vučićeva taktika da on nastoji da praktično obuhvati čitav politički spektar i pošto tamo na desnici postoje te neke partije koje se zalažu za BRICS, onda on mora u svojim redovima, u tom svom pokretu, šta god daje, mora da ima nešto slično. Ovo potenciranje teme BRICS-a od strane pojedinih predstavnika srpske političke elite predstavljaju jednu vrstu kontranarativa, ajde da kažemo, prozapadnim akterima sa jedne strane, ali sa druge strane da imaju jednu simboličku vrednost zato što taj istok, odnosno globalni jug za mnogi građane Srbije je draži nego što to jeste saradnja sa transatlantskom zajednicom. Biračko telo koje je cilj nije zanemarljivo. Prema istraživanju Novog trećeg puta iz jula ove godine, ako bi morali da biraju između BRICS-a i Evropske unije, za BRICS bi se odlučilo 47% građana, dok bi za Evropsku uniju bilo 35%. No, to nije izbor, bar tako tvrdi drugi koalicioni partner, predsjednik SPS-a i ministar spoljnih poslova, Ivica Dačić. Vas pitam jednu stvar, u kom svetu vi živite? Can I ask you a question? Vi stvarno verujete to što pričate? Do you truly believe in what you're saying? Vi stvarno verujete u te bajke da smo mi ćemo da pristupimo BRICS-u, Šangajskoj organizaciji? Pa idite onda i slušajte te koji vam pričaju bajke. Mija Tlakićević, zamenik glavnog i odgovornog urednika Novog magazina, kaže da je i ova izjava deo političke igre, ali i da sve zemlje BRICS-a imaju veliki politički, ekonomski i policijski uticaj i da im je zajedničko i to da su nedemokratske. To što govori Dačić, to je drugi deo Vučićeve politike. Znači, on kaže to je besmisleno, jer on, da kažem, kada govori zvanično, on u ovom trenutku još uvek ne sme da kaže, jel, mi ćemo u BRICS, ali on drži otvorena vrata u BRICS-u. Na kraju krajeva, ako Srbija nije formalno u BRICS-u, BRICS je u Srbiji po mnogo čemu, po tome što smo sirovinski vezani za Rusiju, što je Kina veliki investitor, što su Arapski Emirati veliki kreditor. Da li će rezolucija uopšte biti na glasanju u Skupštini, nije jasno. Pokret socijalista ističe da se nisu konsultovali sa glavnim koalicionim partnerom, Srpskom naprednom strankom. Glavni čovek te stranke i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić za sada posmatra iz prikrajka, a proširenje organizacije komentariše kao istorijsku odluku i stvaranje alternative Zapadu. Aleksandra Gotfra, N1, Beograd. Da li će se predlog pokreta socijalista naći na dnevnom redu Skupštine, još je neizvesno, ali je sigurno da to neće biti tema prve naredne sednice koja je zakazana za utorak, 5. septembar. Predsednik parlamenta Vladimir Orlić sednicu je, kako se navodi, sazvao na zahtev 104 poslanika. Na dnevnom redu je predlog da se za ministra privrede izabere Slobodan Cvetković, a raspravljaće se i o dopunama zakona o budžetu, o izmenama i dopunama zakona o akcizama, zakona o upravljanju privrednim društvima koje su u vlasništvu Republike Srbije, o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti saobraćaja i izmeni zakona o prosvetnoj inspekciji. U saopštenju je predloženo i da se o svim tačkama vodi objedinjena rasprava. Podsećamo, opozicija je sinoć na protestu najavila sastanak za sutra, a na njemu bi moglo da se razgovara i o blokadi parlamenta. A u nastavku dnevnika pogledajte. Zdohne, suka! Zdohne, pridar! Za naša posadka, bre! Žestoke borbe na južnom ukrajinskom frontu. Kijev tvrdi da je probio prvu liniju ruske odbrane.
Pre toga pričamo o situaciji u Srbiji sa oboljenjem afrička kuga. Veliki problem pravila je pojava afričke kuge, međutim širenje te bolesti među svinjama je zaustavljeno, kaže ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković. Uspeli smo da zaustavimo širenje afričke kuge, eutanazirano je 38.000 svinja, a vlasnici čije su svinje uništene redovno se isplaćuju, kaže Tanasković za RTS. Dodaje da je važna odbrana velikih farmi oko kojih su napravljeni pojasevi odbrane, što je i dalo rezultata. Izmenama zakona o naknadama za korišćenje javnih dobara, država planira drastično da smanji taksu koju firme zagađivači voda plaćaju, i to za čak 1000 puta. Ribar Petar Paunović penzionisao se nakon 4 decenije. Sada lovi samo za porodicu i prijatelje. Nagledao se svega, pa Dunav, gde je proveo najveći deo života, naziva... Prostorečna evropska kanalizacija. Bila sad još veća. Tek će da bude, smatra Pera Vlah, kako ga još zovu. Jer stigla je i do njega vest da država namerava da smanji takse koju plaćaju zagađivači za ispuštanje otpadnih voda u reke i jezera. Oni koji ispuštaju prerađene otpadne vode, u buduće bi trebalo da plate 0,010 umesto do sadašnjih 10 dinara po kilogramu otpada, dok je planirano da se taksa za one koji ispuštaju neprerađene otpadne vode smanji sa sadašnjih 25 na 0,025 dinara. Mi možemo da čuvamo, mi da čuvamo ono što možemo. To bi bilo dobro. A oni koji treba baš da čuvaju nešto više, nešto bolje, evo šta se dešava. U Ministarstvu financija, iz kog je predlog potekao, poručuju, naknada mora da se smanji pošto... U praktičnoj primjeni zakona uočeno je da visina naknade za zagađenje voda predstavlja neprimereno veliko opterećenje za obveznike te naknade i da obveznicima nanosi bitnu ekonomsku štetu. Za članove udruženja Mlavska vojska ovo je još jedan primer povlađivanja investitorima. Možemo da očekujemo da će investitori još bahatije sada se ponašaju, jer princip zagađivač plaća sa ovakvim izmenama zakona postaje bespredmetan. Potpredsednik Evropskog ekonomsko-socijalnog saveta Laurencio Plošćanu konstatuje da ovakvi potezi donosioca odluka podstiču povećanje zagađenja, a to neće proći nezapaženo. Zagađenje koje nastaje u Srbiji će veoma brzo i direktno uticati na Rumuniju i Bugarsku i to će u potpunosti da postane evropski problem. Veoma je teško razumeti takvu logiku koja se zasniva na kratkoročnim ekonomskim interesima, ali dugoročno se ugrožavaju interesi budućih generacija. Inače, Srbija je na začelju EU zemalja po pitanju prečišćavanja otpadnih voda. Prerađujemo samo 16%. U 40-ak lokalnih samouprava postoje sistemi za prečišćavanje, ali polovina njih je zastarela, a samo 8 srpskih gradova ima postrojenja po evropskim standardima. Nedostaje 300 fabrika za tretman zagađene vode i za to se uzimaju krediti. Mladen Savatović, N1, Beograd. Snažne borbe i dalje se vode na južnom ukrajinskom frontu. Ukrajinci su uspeli da se približe prvoj od 3 duge ruske linije odbrane. Rusija je započela napad bespilotnim letelicama na južne delove oblasti Odese, pri čemu je pogodila lučku infrastrukturu na Dunavu. Na nekoliko sati prekinuli su i saobraćaj na Krimskom mostu. Ukrajina se istovremeno bavi i suzbijanjem korupcije. Služba državne bezbednosti uhapsila je jednog od najbogatijih Ukrajinaca, Igora Kolomojskog. Osumnjičen je za prevaru i za pranje novca i provešće 2 meseca u istražnom zatvoru. Безумовно, ми захистимо Україну і повернемо свободу всій землі, і кожен з нас відчує, що це буде Україна інших прав, кордони, ті самі демократія, напевно, така ж бурхлива свобода, одна з найбільших в Європі, як і завжди, але точно без багатолітнього, як завжди, щодо тих, хто грабував Україну та ставив себе вище, ніж закон та будь-які правила. І я дякую українським правоохоронцям за рішучість довести до справедливого результату кожну зі справ, які десятиліттями гальмувались.
Severna Koreja izvela je vežbu simuliranog taktičkog nuklearnog napada sa dve krstareće rakete dugog dometa. Rakete sa lažnim nuklearnim bojevim glavama ispaljene su prema Žutom moru na zapadnoj strani Korejskog poluostrava. Letele su 1500 km na visini od 150 metara. Vežba je usledila dva dana posle zajedničke godišnje vežbe Južne Koreje i SAD-a, koja je trajala 11 dana i tokom koje su izvođene vazdušne vežbe s bombarderima. Kako bi naglasio važnost jačanja pomorskih snaga Severne Koreje, Kim Jong-un posetio je fabriku municije i kompleks u kojem se proizvode brodski motori. Zakterege silčiltogin heg vigije deje kjongvagi vijan zonsul heg gongju kasang balsa huljoni 9월 2일 새벽에 진행됐습니다. Američki predsednik Joseph Biden doputovao je na Floridu da vidi razmere štete koju je napravio uragan Idalija i da pruži podršku žrtvama nevremena. Nije se, međutim, sastao s guvernerom Ronom DeSantisom, potencijalnim protivkandidatom na predsedničkim izborima. Inače, Biden i DeSantis tokom nedelje su redovno razmenjivali informacije o uraganu. Biden je na Floridi ipak razgovarao sa drugim lokalnim zvaničnicima. I'm here today to deliver a clear message to the people of Florida and throughout the Southeast. As I told your governor, if there's anything your state needs, I'm ready to mobilize that support. Anything they need related to these storms. Your nation has your back and we'll be with you until the job is done. U Sjedinjenim američkim državama u Nevadi posetioci jednog od najpopularnijih muzičkih festivala Burning Man ostali su zarobljeni u pustinji posle obilnih kiša koje su natlopile tlo i napravile gusto blato po kome se teško kreće. Organizatori festivala mole ljude da ne pokušavaju da napuste kamp i da sačekaju pomoć. U samo 24 sata kiše je napadalo koliko inače padne u 2-3 meseca na tom području. Desetinama hiljada učesnika festivala savjetovano je da štede hranu, vodu i gorivo. Vlasti istražuju i smrtni slučaj koji se dogodio na festivalu. Zaista ne postoji način da se prehodaju svi ti kilometri i da se izvučemo odavde. To je malo zabrinjavajuće, ali kada dođeš u ovako surovu klimu, pripremiš se na to da se radi o preživljavanju. Svi smo se ovdje sprijateljili, stvorili zajednicu. I sam festival posvećen je umjetnosti tako da smo se na neki način vratili svojim korijenima. Mislim da su svi uživali čak i u ovako teškim uvjetima. Ne znamo što će se događati večeras, to nas jako brine jer bi večeras moglo pasti puno kiša. Ovo je velika priča i prilično je teško očekivati da ćemo kolektivno izaći iz grada, jer svih 70.000 ljudi mora izaći na istu cestu. Bogat dan za srpski sport. Košarkaši Srbije plasirali su se u četvrtfinale svetskog prvenstva. Oni su u Manili u odlučujućoj utakmici ubedljivo bili bolji od Dominikanske republike. Konačan rezultat je 112-79. Srbija je tako zauzela drugo mesto u grupi i u četvrtfinalu igraće protiv Litvanije. A Litvanija je prvo mesto u svojoj grupi obezbedila pobedom nad favorizovanom Amerikom. Da li je za Srbiju bolje ili gore to što je izbegla Amerikance, odnosno dobila Litvance, stvari o kojoj se polemiše. U svakom slučaju, reprezentativci Srbije zadovoljni su prikazanim protiv Dominikanske republike i plasmanom u četvrtfinale. Bili smo nervozni evo ova dva dana od kako smo izgubili od Italije i znali smo Dominikana je nezgoran protivnik, igrali su dobar turnir. Bilo je teško protiv njih. Drago mi je samo da smo odreagovali tako, mnogo je teško da se vrati posle onakog nekog poraza, gotovo dobijene neke utakmice, ali to je sport, idemo dalje i važno je kako se vratiš posle toga. Pa mi smo samo tu utakmicu protiv Italije odigrali slabo, sve ostale utakmice u kompletne pripreme smo odradili na jednom visokom nivou i ova utakmica je pravi pokazatelj onoga što smo sve, proizvod svega što smo radili svih ovih dana i svih ovih nedelja zajedno i hemija je fenomenalna, trener nas je podigao na pravi način, to nam je dalo vetar u leđa, znamo da svakog možemo da pobedimo na ovom turniru, desila se ta Italija, mislim da se desila u pravom trenutku kada poraz ne znači eliminacija, ovdje znači poraz eliminacija, mi smo pokazali karakter i u jednom trenutku bilo je, ja mislim, 40 i preko, tako da fenomenalna reakcija svih igrača, fenomenalna igra.
ovo je bilo za Borišu i nadam se da će da što pre, svi smo uz njega, svi se molimo za njega, nadamo se što pre izaći iz bolnice i on je deo ovog, on je deo ovog. Znamo da je ovaj veliki ulog i znamo ovaj šta je sledeće. Mislim, znamo gde smo, ne treba nam, ako ti ovo nije neka velika motivacija, onda ono, ne znam šta je. A danas još jedna važna utakmica. Večeras u 8 na teren izlaze i odbojkašice Srbije. U finalu evropskog prvenstva igraju protiv selekcije Turske. A u 1 sat posle ponoći u osmini finala US Opena Novak Đoković igra sa Hrvatom Bornom Gojom. Mi smo stigli i do prognoze vremena. Jak pljusak mestimično sa gradom pogodio je popodne neke delove Srbije, između ostalog i Novi Sad. Na severu zemlje sutra je vedro i bez padavina, dok su za ostatak Srbije na snazi narandžasti i žuti meteoalarm zbog najavljene kiše i pljuskova sa grmljavinom. A detaljnije od naše Radmile Mitrović. Nad našom zemljom došlo je do blažeg pada vazdušnog pritiska i to znači promenu vremena. U narednim satima sa severa nam stiže hladni front koji donosi na oblačenje i padavine. Tokom narednih sati oblačnost sa severa zahvatit će našu zemlju i usloviti kišu i pljuskove sa grmljavinom, najpre na severu zemlje, a tokom noći zona padavina premeštaće se ka južnijim delovima Srbije. Očekujemo kišu i pljuskove sa grmljavinom koji lokalno mogu biti obilniji i doneti od 20 do 50 litara kiše po kvadratnom metru, lokalno i više. U ponedeljak na severu zemlje pretežno sunčano i bez padavina, dok će južnije od Vojvodine biti kiše i pljuskova sa grmljavinom. Vetar će biti jak severni, na planinama povremeno sa olujnim udarima. Minimalna temperatura između 14 i 17, najviša dnevna od 20 do 26 stepeni. Već od utorka očekujemo postepeno prolepšanje vremena i prestanak padavina. U utorak će uslova za kišu biti samo ponegde u zapadnim i jugozapadnim delovima Srbije. Od srede ponovo više sunca, suvo vreme i najviša dnevna temperatura do 30 stepeni. Vi ste gledali Dnevnik, ostanite uz N1.